Pozdrav svima, danas imam pravu privilegiju da vozim pravu legendu automobilske industrije, to jest jugoslovenske automobilske industrije, Zastavu 750 LE, to jest poznatijeg kao Fiću. Takođe imam sreću da ovaj Fić je jedan od poslednjih koji je sišao sa proizvodnih traka, proizveden je 85. godine i takođe imam sreću što je vlasnik ovog automobila prvi vlasnik, tako da je ovaj auto iz prve ruke i svi delovi, sve bukvalno što je ugrađeno u automobil je kao od prvog dana. Fić je zreo za restauraciju, ali u ovo je neko originalno stanje automobila od tada. Dosta je dobro očuvan i stvarno izgleda lepo. Takođe, dosta mene podsjeća na dane kada sam ja kretao da učim ove prve korake u vožnji automobila. Moj deda u selu ga je imao, istog ovakvog belog Fiću i stvarno to me podsjeća na te radosne dane kada sam kretao da učim vožnju. Samo što ja u glavi nisam imao tada da vozim Fiću, nego sam ja to zamišljao na nekom mnogo višem nivou. Imao sam, tada je bio neki popularan neki film i glumac koji je vozio belog Porsche Carreru 911 i mene je ovaj Fića neodoljivo podsjećao na tu Carreru. Znači, beli Fića sa pogonom na zadnjim točkovima, motor pozadi, ovi okrugli napred farovi, opadajuća ova linija krova i kažem, ovaj motor koji je smešten iza kabine, mene je to neodoljivo podsjećalo na tog Porschea i kada sam vozio, ja sam umišljao da vozim tog Porschea. Tako da, hajde da vidimo kako izgleda na današnjem testu ova Porsche Carrera 911. Evo kako izgleda interijer automobila. Fascinira me prvo koja je jednostavnost ovog automobila i kako je to tada u to vreme sve ovo rađeno. Znači, stvarno je ono toliko jednostavno. Evo kako izgleda ključ, bukvalno kao brava od neke kapije. I kada pritisnemo kočilo, malo su izgleda četkice popustile. Znači, kao pali se kao čarobna lampa, znači trljate menjač. Pogledajte prvo koliko je dobro očuvan automobil, sedišta, vrata, bravice, stakla, nebo, sve, ova komandna tabla, menjač, ručna kočnica, volan, sve, toliko jednostavno, toliko na dohvat ruke. Nekada su se ljudi bavili bukvalno samim prevoznim sredstvom, a ne udobnošću. Četvorostepeni manuelni menjač, naravno. I evo, prva brzina, krećemo. Izgleda u vožnji ova Porsche Carrera 911, poznatija kao Fića. Prvi utisak za volanom ovog automobila, kada se vratim, kažem, ja nisam vozio ovaj auto unazad zadnjih 20 godina od mojih prvih koraka vožnje, ali sada prvi utisak jeste to da sam očekivao da će se mnogo teže voziti auto. Jeste da je ovaj primerak dosta dobro očuvan, ali očekivao sam da će biti ono povuci i potegni, da to nije toliko dobro usklađeno, ali sada vidim da sam dosta pogrešio. Kada vidite volan, koliko lagano se volan okreće, znači to je običan mehanički volan, menjač precizan, radi dobro, gas, ima dobro, kočnica ok, sve u ovom autu funkcioniše savršeno, znači ne bih imao problema da ga vozim svaki dan, bukvalno svaki dan. Takav utisak pre vožnje automobila, ja nisam ljubitelj oldtimera i starih automobila, ali takav utisak sedem za ovim autom, bukvalno me navelo na razmišljanje da priuštim sebi da kupim
ništa, dosta toga bi izmenio, ne da promenim, ostavio bi fabričke delove, ali dosta toga bih onako izmenio da to deluje luksuznije i onako primamljivije za oko. Inače, automobil mislim da ima negde oko 18 kW, što je negde oko 30 konja, nisam siguran, nemoj da me držite za reč, ali auto odlično, fino vuče i stvarno onako izmami osmeh na lice. Nije za neki auto koji će da koristiti da svakodnevno, ali da ga upotrebljavati kao prvo vozilo, ali za onako vikend varijantu, za opuštanje, da se opustite sa drugarima ili sa vojenom osobom, da izađete negde i da uživate u onoj pravoj vožnji, ko voli da uživa u stvarnoj vožnji automobila gde nema dodatnih sredstava, pomagala, koje počinju u zadnje vreme ne da pomažu vozaču, nego da ga opterećuju. Bukvalno imate svaku signalizaciju u novim automobilima, ekrani, navigacije, svašta nešto. Ko želi da se odmori i da se vrati onako jedan step back, korak unazad i da doživi ono pravi utisak vožnje, kada se čuje zvuk, kada izolacija automobila nije na tom nivou, da ne čujete ništa s polja, nego samo vi unutra i da pustite muziku, ovde nemate, imate radio, ali ja ne preporučujem da se uključuje radio, sve je jednostavno, imate dva dugmeta za sva 4 žmigavca i da upalite svetlo, to je to, dugačko, kratko svetlo, migavci, ništa drugo, lagan, tanak volan, kao da vozite biciklu, to je ono gde fića briljira, bukvalno taj utisak vožnje, taj zvuk motora, sve to toliko lepo, toliko lepo utisak ostavlja na vozača. Naravno, ja mislim da taj lep utisak ostavlja na vozača na onog kao što je ja, ko nije imao priliku da ovo bude primarno vozilo i da se sa njim muči, da ima probleme s ovim automobilom i da mu je to poslednji utisak auta. Meni je prvi i poslednji utisak ovog auta bio ti najlepši dani kada sam bio klinac, 5-6 godina, i kada sam na njemu počeo da učim prve korake vožnje. I onda kakav god da je bio taj automobil, kažem, ja u glavi sam ga zamišljao kao Porsche Carrera 2 ili Porsche Carrera 911. Kakav god da je taj auto bio tada, kakav god da je stanju bio, meni je bio prvi, jedini i najbolji. Iz takvog utiska, znači 2 decenije je prošlo od tad kada sedem u ovaj auto, meni ovaj auto budi samo najlepše uspomene i ovako samo svaka stvar koja je možda i kod njega loša, ja to gledam na jedan ovako mnogo svetliji način. To je taj zvuk piće, znači kao, ne znam, mnogo interesantno. Kažem, sve ja to gledam na neki vedriji, lepši način i ovaj auto samo može da me navede na to da želim da to bi bilo to za današnji test Porsche Carrera 911, srpski Porsche Carrera 911 ili Porsche Carrera u mojoj glavi, kako god vi imate ovaj utisak o ovom automobilu, on će za mene uvek biti i ostati Porsche. Tako da to bi bio za ovaj današnji test. Lajkujte, šerujte, subscribeujte video i očekujte mnogo